Preslušaj mene, pusti mi, molim te. Kakofonija. Dobro, stanite, jebote! Kako bi te pukovi pička ti materina bolesa? Daš bacit ovu škupu. Znaš što govorim? Zato što ovu ženu samo na svoj način izbacu iz njenog doma. Rekao je sad ja. Mogu da čujem. Ne, on nego ona! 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 Ti stvar zeki pričam, ja trebam da mi dam posljednjavih je da voliš video. Zaživi za mene, da će više ne uvijek. Daj, Micu, bre, duži. Znači da je ženio. Velo mora da je ženio. A za svi u glas! Svi u glas! Tebe ti stvarno kući. Halo, slušaj. Milena, kad nekoga jebeš, onda trpi to. Ida, neće samo ovde... Pa nisam jebo, druži, nisam to. Evo, to moramo da se ne dolazi. Ime da trpi, da je bolje kući, prvi dan. Evo, Sarajevo Čeljović je rekao, pošto je ovo Gugla. Smiri ga, evo, vodi ga kući, ne ga vodi kući, evo. Smiri ga, evo, kaže. Smiri ga, evo. Da je njih treba da bi... Nije zbog mene tako, kaže. Ona je udata žena. Ona je birala partnera. Odlično, u koga je imala poverenje. Miće, Milena, kod da su oni vasali povrlo? Miće, Milena, kod da su oni, a stvarno skuva. Ne, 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 ja samo kažem, ona je bila u imenu, znači, ne mogu da rešim ništa od Miće, kada je tema Šaj Milena, čuti, kada su Aneli i Anja Mića, čuti, kada su Anđelo i Anita Mića, čuti. Možete jedan minut da mi dajte. Možete jedan minut. Samo se pokloni i progovori. Idite po bankama, jaža kup semenke. Oj, pre veći to napadaš, veći to braniš žene. Nije u pravu, ne moramo da je ženi. Pa se zaboravajte, ja kupim kose semenke i sjete na klupu. Dobro, okej, možemo sad da kričaju oni. To je, govori, ne voliš. Da, bio bi red, bio bi red za malo mi pravu. Ja sjeme po klupama, jel? Sad je tebi Jelena u pravu. Tvoje klupi imaju hotel, imaju pare, imaju stane, kim daj me stan. Imaju kurac, a ne pare. Namerno. Pa da, daj im ti, ja ću da misli o tome. Da, bravo, evo, jebite se ovdje, bit će to. Namerno radiš ovo, Mićo. Ne, ja kažem istinu pravu. Ja pričam pravu istinu. Ova žena je bila u svom domu kod svoje kuće, zahvaljujući njoj što je pogriješila i njemu što je pristao, ona je sad na ulici, što stiže toga za nacima. Sad je, izvini, mene, nisi... Ja baću vam prema ovu zemlju, bre! Šta vam je priviše samo tamo? Uno će se! Pustite nas koji smo u priči da nešto kaže čovjek. Pa ja treba samo vas da slušam i vaše mišljenje. Pa ti kad je bitno ti izađeš napolje. Znam, ali ne dajte mi jednu reku. Pa treba celu noć svaki dan da slušam vaše komentare. Onda ti verovaj, okej. Bila si na intervju. Okej. Ajde Ivana, stvarno je vlaj. Nemo te Bogu pičku, bre. Verlaj. Šta vam je poenta da toliko pričate? Verlaj. Ivana, nemoj se razpođu. Ko još i ne pričaš ništa? Zar nije najbitnije? Jao, pričaj! Pričaj, ne davi više! Zar nije najbitnije, Mićo, zar nije najbitnije kako se ja trenutno osjećam, kako se Jelena osjeća i kako se treći akter osjeća? Zar je to najbitnije, a ne da vi sada nam govorite vaše mišljenje i pravite mi haos u glavi? Evo dva minuta. Pa verglajte da uđe napolje. Ajde, pričaj više. Uši kurac ti, bre. Dakle, sada mi je Đedović, koliko sam uspeo da ga čujem, rekao da ste sad, dok sam ja bio napolju, otprilike ste vi ustanovili, tako je. Ispada i dalje, da on naravno nije stao i dalje iza nje. A zašto sad ovo pričam? Zato što, sad sam se setio, prvo što je došla, dok je dolazila do hotela, a ja šetao, ja sam je video i nastavio da šetam, prvo što mi je rekla, hodajući ka meni, rekla mi je, pre nego što je pitala za ruku, ali to onako usput pitala, rekla mi je, Ivane, ništa nisam uradila, samo smo pričali. Znači imala je potrebu da mi kaže da su samo pričali. Zato što misli da idemo da se jeo, verovatno. Pusti me, pusti me. Zato si u paranoji, nisi davao da pričamo. Verujem da ti je rekla da su to i dogovorili, da ne rade ništa. Ne znam. Šta ti se boli kurac? Inspektor je bavljeno. A lupa je boli me kurac. Pusti me minut, ali minut. Šta ti se boli kurac? Ona te pravila kraj priče. Šta ti se boli kurac? Pojenta da nije davao da razgovaramo, jer je mislio da ćemo Bravo je Petraveda, ne da mi da progovori, ne da mi da progovori, zato što sve laže. Izađeš i propustiš bitnu stvar koju je sad rekao. Evo sad čekaj, sad čekaj, zapamti je, za osmicu. A meni, to mene, to je hipotetika, ima logike, ali ne, i sada ću da vam kažem da je verujem da neće
ući, i to sam nekom rekao pre neki dan, zato i dalje joj verujem u neke stvari. I da završim konačno. Nakon toga kada mi rekla ništa, šta ti je Ivane, samo smo pričali, znači imala je potrebu da mi odmah kaže da ništa nije bilo, jer sam ja očekivao i svi namjerno sam pravi bacao scene, jer smo da će da se smuji, samo malo. I onda kreće ovo što sam vam malo pre rekao, moja ispitivanja. Među prvim odgovorem mi je rekla, kad sam rekao šta ćeš napolje, gde ćeš, šta ćeš, da, hoćeš, jel te prihvati, hoćeš da ideš kod njega. Rekla mi je, sad opet je pitanje, kad laže, da li sad, da li posle 15 minuta. Rekla mi je, naravno da neću, ne pada mi na pamet da budem s njim. I šta sad ovo tvoje? I posle došla kod rekla mi pitala za jednu drugačiju. Šta ti pričaš? Ali oni su se dogovorili da ti to kažu. Ivane, ti si sluđen, šta pričaš? Evo kaže Đedović da ste se dogovorili da meni to kažu. Da ne kažete da će predbiti pred tobom bilo šta. Da neće imati ništa. Ovo nije normalno. Ivane, ti si odlepio. I da kaže, ti si moja djevojka kraj. To rade muškarci. On se sebe ustanovili odavno. Ali čovjek ne. Ovo je moja djevojca! I njena, i moja kuća je njena kuća! Jeste! Ovo je moja djevojca! Ovo je moja djevojca! Jeste, Miću, pravu sam 100%! Evo, sad će i Maja da me jebe! Pravu sam 100%! Pravu si, Mićo! To smo konstatovali, slučeni preključe da je to trebalo... To je priča, a ne! Evo, evo da ga nateramo! Ne treba ga danas je Đedović. Ne treba da ga tjeraš. Ne mogu da vas slušam. Ajde. Šta ajde? Sedi pored njega. Ne mogu da te slušam. Mi na pamet. Šta si mi rekao? Znači neće da ne sedi pored njega, da se premesti. Je to tako da ne sedi da ne sedi. Evo je sam tako rekao pre neki dan. Pa naravno. Ne slušam. Ne slušam. Alo, bolesniku. Ne rekao sam nemoj sedeti pored njega. Ne smiješ da slušaš. Promeni mesto. Ne smeš da me slušaš. Ne smeš da me slušaš. Koga bi da slušaš? Ne smeš da slušaš. Koga? Vergaš. Koga? Ni njega. Evo ti odgovor, šta sam rekao Đedović. Evo ti odgovor. Pre nego da sam rešio da se ona premesti. Da se premesti. Tvoj plama. Zbog toga što ni jednu istinu za ovih 5 dana nisi rekla. Ajde, izađi. Ni meni. Očigledno ni meni. Sedi niže, imam potrebu ništa da govorim. Što dolaziš da mi pričaš bilo šta? Zato što si lupao ruku jer smo otišli da pričamo nas dvoje. Što smo nastavili da pričamo? Da si... Što me nisi samo ne urlaj, pitala šta ti je? Budalo da ti odgovorim. Pa ne mogu da ne urlam. Budalo! Ne urlaj! Naravno! Već tamo 2 sata nisam ništa uradio da sam te uradio. Ista suština da ti želiš njoj da daš do znanja da će on nju, da ga boli kurac za nju. Šta tebe boli kurac? Ona te prevarala, ko je jebe? Mrš u pičku materiju. Rekao je da brine za mene i da mu je žao. I ja kažem, ti brineš za mene, a ovo sam ti napravila. S obzirom da je ona došla kod mene. Zato sam otišla kod njega, jer je on lupao ruku jer smo nas dvoje otišli u šišo. A ne zato što... I sve što si ti sada rekao sam ja njoj rekao malo pre. Ja sam i stao tu i rekao idi, opet sam došao ovde na Zidić, ponovo mi je 3. put prišla, šetala s Bojanom, ostavila Bojanu, ponovo mi došla. Ja ponovo došla me pita za ruku. Nisam došla se pomoći. Rekao sam što se mene tiče, možda sediš tu, nema o čemu da pričamo, ustala je. 4. put. Dolazi ispred krevete, traži mi čokoladu. Pa šta? Ko je sad lud? Šta radite? Bije? Ja, ajde, bolesniku, jedan bolesni. Neću da se pomenim s tobom, jer sam ti hranu tražila, budalo jedno. Naravno, sad si to izvrnula. Šta je s tobom? Nemamo zajedničku. Saberi se. Ove nedelje nemamo zajedničku. Aj se saberi. Jer bi je Bojana kupila, a ja sebi, ali sam ti dao i uvek bi ti dao. Ona sad kaže imamo zajedničku. Saberi se malo. To ne menja ništa. Ja ću da se saberem. Ivane, shvati. Šta ne menja? Ali šta ne menja kad ne znam ništa? Nisam imala u planu da se pomirim s tobom. Nisam došla kod hotela da bi se mirili. To nije tema. Nego jer si lupao ruku samo zato što smo nas dvoje sedi da pričam. Sad si upravo rekla da to ništa ne menja. Ja te pitam, a šta ne menja? Začuti, budalo, da bi odgovorila. Da li ćeš, pošto si mi rekla da ćeš ipak da kupiš stan.
jer sam te pitao gde ćeš ti, žao mi te. Začuti konac! Volim ti se, volim te i dalje. Ajde odjebi, ajde odjebi. Da me ne bi gađala kolju, pomerit ću se. Pitao sam je, žao mi te i dalje, volim te. Neću da bacim, brine gde ćeš. Ajde odjebi. Za to mi rula, ne znam ni ko će da dođe po tebe. Ako brineš onda o prosti. Ajde smaraš. Ja sam rekao, loši će ti mama. Pa ne mogu da te slušam. Ovo je provokacija. Ajde odjebi više. Ne nego ću da sedim i da čutim i da me laže u oči. Onda priznaj da je voliš, da ne bude sa njom. Ovaj djeđen, sad sam rekao. Ne, a da neću... Da ne! Da ne! Degenerike! Pred 15 sekundi sam rekao da brinem za nju jer je i dalje volim. Naravno da je volim. Onda pust daj šta želi da radi. I to sam joj tamo rekao, opet laže! Nek laže, laže sve. A ne mogu da izdržim laž... To sam joj sve govorio, da ti ne vrištiš čubi ti mene, sve ovo što ti govoriš, sam joj rekao, neću ti reč progovoriti, ne laži, ona je rekla, okej, dođe ovdje ponovo laži. Umišljaš, umišljaš, Ivane, smrti. Neka laži, laži je sebe. Ali znam, ali ja ne mogu da izdržim. Naravno. Šta kažeš? Tu niko ni lud ne bio. Evo sad je rekla naravno. Znači lagala si mi ispred kotela, kažeš lagala si. Bre, nisi normalan. A stani, šta ima? Ti si bre bolestan. Ufaće mi korpus da nihtu prevari. Šta će veze? Ništa viću, pravu si. Veza veća trage do ovog, ne moram se je pala. Jedoviću, sad si rekao, naravno ti. Sad si rekao, naravno da neće ovdje priznaju, bit će nakon je vezi, ona odgovara na to, naravno, ja sam... A naravno! A što ti malo da pričao? Kakav se ti degenerir? Rekli smo da ćemo se vidjeti napolju, pa vidjet ćemo otkud mi znamo. Mi se nismo ništa znali. To si malo pričao. Evo, rekao drugačije i sad ovdje opet za stol. Isto sam to rekao. Zar ti nije laj, nisi to rekao? Nemam potrebu više da ti se pravo. Ajde, čuti, znači se da kunem ti se. Na početku ovoga je rekla, naravno da neću da budem s ovim čovekom kad me ovako znao. Pa jer je naljutio u momentu, budalo. Evo sad reci da se ja više... Ti si bolestan, shvati. Neću da ti se pravdam. Neću više da ti se pravdam. Pa nemoj što dolazi, što te pita? Zato što loviš ruke, smataš na patetiku, zato što smo otišli da pričamo. Ma šta te kurac boli? Šta te kurac boli, šta ja radim? Šta te kurac boli? Šta te kurac boli šta radim? Ti glumiš patetiku, zato si došla tamo. Jelena, moje mišljenje! Pička ti materina, prebezobrazna ona te. Četiri puta ona dolazi kod mene. Moje mišljenje! Ne prilazi mi više. Raj, ne prilazi mi. Samo se teši. Ne prilazi mi više. Teši se. Jeba, šta ima da se tešim? Pa ubi se onda, što nisi pobegao juče kad si krenuo? Što si se vratio, bre, čoveče? Tebe to briga. Šta se vraćaš? Šta tebe boli, kurac? Ako ti se beži, beži, boli me. Šta tebe to briga? Šta te briga ako imaš svoj problem? Oni sad opravdaju kao... Šta ćeš kod mene? Evo juče je pričala kako ja nju uhodim. Šta te boli? Kako ja tražim razgovor. Evo danas joj se nisam obratio ni jednom. Ona meni pet puta. Što? Ma neće nosi u pičku materiju. Pa te da pobegnem, druže. Zola, Janjuši. Djedoviću, ulazak u vezu je mala beba na sponga šta su oni uradili. Opravdanje je kad Idrika kurac. Da je dva minuta dok... Da će Zoretka je bila u srećnom braku. Da, i onda, a radila dva mjeseca nesrećne stvari, zemljače. Pa vara, pa svi varaju. Pa šta onda problem? Šta onda problem? Pa ko ne vara? Šta onda problem? Šta je problem? Šta je problem? Šta je problem? Pa nisu ludi još da... Znaš šta? A su pameti da žare kurac i priču, to je okej. To je super. Ne, te govoriš ovdje. Ja ne. To dolazi da mi priča. Pa mi pita. Šta je problem? Sad joj kažem, nemoj više to da radim. Poljona, ulazak u vezu! Ne privlači pažnju više! Nemoj da lomiš ruke i lažno da bežiš! Ne privlači pažnju, Ivane! Ti, ako hoćeš laži, ovdje za stolom... A boli me ovo tebi da se pravda! Ali što si mi došla ovdje danas? Radim šta ja hoću! Kaže, radim ja šta hoću, a meni kaže šta ti radiš. Ja tebe odgovaram, radim šta ja hoću. Za tvoje postupke. Reši ni da privlačiš pažnju lomljenjem ruke, lažnim beženjem. Da bi ti prilazila ja. Znači, neću ti prilazim zato što lomiš ruku. E, debilušo, debilna više. Za njegove postupke da lupa ruke, glavu i ostalo. Ako može da ublaži. Se da izađu iz realitija. Ne, to je prevara. To je prevara.
reality, ali neće niko da ubi, ali jel treba sad uzme da te ukuca, zato što je prevaren. Osjećam noge i ruke, ako šalje brate. Pa dobro, neće pa to da pokupima. To je on, niko neće to. Jer Ivan kuka, Jauče i ona pokušava da je to. To bi svi radili. Pa to bi svi ovdje radili. Sve smo to već rešili, ja ne razumem. Ovdje problem. Vi ste napravili, le samo treba ga podigati da oživi dva dana. Kraj priče. On treba da priđe, kaže, ovo je moja djevojka. A pusti to biće devojke. To su prave stvari. Da, da. Šta ti on? Šta ti on vasu, šta? Šta ti on jedno, šta? Ništa mi nije. Ništa? Pa ništa mi nije. Onda što nije sve ne priča bilo šta? On je ovako isti za Jovanu pevaču. Očigledno mi nije ništa. S kim onda pričaš da ti pita? Ne znam i ja se pitam. Ne može se poredio. To i kažem večera. No, poveri se da progovorim rečenicu. Samo neće, još te je izgovori pa kad budeš pričao. Poveri se, bravo. Sad je uspjela da izgovori. Ne daš mi da priča. Posle shvatanja da on neće da je prizna ni ovde, a verovatno ni napolju kao deo. Čekaj, po onome što pričaju, ona je shvatila viđenje napolju. Sada, a i tada kada je pričala Stefani za kumu da će imati samo seks. Ja, Bože. Večeras meni govori, ne znam ni gde ću. Ne znam se. Jo, ne davi više! I da se jebe, nek se jebe! Ne radi se o tome, pa jebaće se njim važno, mene to ne zanima više. A maš mi u pičku materinu, bre! Ne davi, bravo! Maš mi u pičku materinu! Ko si ti da mi kaži da ne davim, bre? I ne davi se po zatvoru, bre! Ti ćeš meni da kaži da ne davim! Bitnu stvar se pripustio! I da ponavljaš jednu istu reč! Daviš, smaraš! Deši se, ko si bre ti meni niši bre? Boli je kurac, što ti govori? Beži bre budala. Zvati napolje bre, hvati se pod ruku i maš napolje. Ne mogu da te slušam. Ti ćeš mene, ovdje nije zustavio, Bog otac, u realitiju ti će me zustaviti. Odjebi bre. Budala jedna bre. Mi prilaziš ti 5 dana. Odjebi, nemoj da lomiš ruku i da bežiš lažno, da privlačiš stvari. Šta te kurac boli? Samo da ne bi ja pričala sa njim, nemoj da lomiš ruku. Da se plašiš da nemaš gde. Pa neće te vodi gajbi sigurno koja. Ovo je ozbilja boča. A zato se, ali i plaši se da ti mama i tata ne dođe. Ja za razliku od tebe imam prijatelje i porodicu. Imaš. A ti si sve šutnuo od sebe. Ivana, jesi ti hteo tim lomljenjem da sprečiš njihov razgovor? To ona kaže. I sedeo ispred hotela jer zna kad izađemo iz Šiša bara da ćemo proći tu i tako. Ja nisam ni znao da izazove sažaljenje. I odmah pola kuće prepiši. Brate, pa do petka smo bila žena šest godina. Pa vi sad kažete da treba da uđe u vezu i da se preseli u Pančevo. Ja to nisam rekao. Ja to, izvini, nisam rekao. Pošto šta je radna, da, to je jedna njena radiona, imaš ostaj i cijeli život, ono šta će nas jedno. Najveće ono šta je to što. Ijo, kakav ovo, bravo, Žebrovića. Bravo, Žebrovića, tebe boli kuras i to ne da boli kuras. A ti si se vrlo zabrino, jadan, očinski, ne seri mi će majke. A meni je spreko tijela da se snabati. Ja samo komentarišem. Pa i ja samo komentarišem. Šta ti meni pričaš da li sam se ja zabrino? Ti se baš zabrino, boli te kuras. Ti rekao šta se ja brinem. Šta se kaže, ti ste kao zabrinuti. Da, da. Pa i ti si, bolite kao. Znači, dobro, ona ima gdje da spava. O Joki nema. Upravo je Maja. Ne, najbolje će da oženi Jelenu sa 36 godina da je prihvati na gajbu. Ma ko je pričao o svadbi? Pa imaju li ljudi pravo da se zabavljaju? Pa ko priča o svadbama? Sa udati se ženama ne zabavlja! Sudati se ženama ne zabavlja! Sudati se ženama ne zabavlja, gospodine! Nemoj da se ljudi! Sa udati se ženama ne zabavlja! Nažalost, moram da ti kažem, zato niko ništa ne zna o tvom životu, a i nemaš ga očigledno taj prilaz. Nije, nego je tako. Zato i nemaš emociju i nemaš empatiju. Nemaš empatiju. Ti za svoj odnos, Ivane. Ti si kriv što si gledao šta Đendović radi po realitiju, a nešto ti žena radi. To ti je tvoj problem. I priznaj svoj problem. Ma ja sam svoj problem priznao. Đedović, ovo, Đedović, ma ja sam svoj problem priznao. A ona mi kaže da si majmun koju on gađa kuglicama i ne vidi pred njom. Slepče. Ja ništa nisam vidio. Slepče. Ma slepac sam u pravu. Slepče. Ja ništa nisam vidio. Ovdje ti stoji ženin dečko i gađa je ovako, evo smese. A ti ne vidiš, a vidiš šta Đedović radi. E, zato ti se je žena trlja pičku s drugom. Ali samo da ti, sve si u pravu ti, ja to znam, ja sam tu u petak, sam sebi prim. Onda nemaš pravo ni na kakav komentar. Imam pravo šta ja hoću, druže. Pa možeš da laprdaš kotvorem prozor. Kao što je gađao kuglicama, tako ga je češala ramenom. I bi se sad pomirio s njom.
ti sve ovo radiš iz očaja. Možda ti, ali kad bi imao ženu. Možda iz očaja, pa ti bolje da nikad nisi imao. Ovdje se slažem da sam irio. Bolje, jer nisi gledao ni šta radi, ni da ti njen dečko gađa je kuglicama, dok ti sediš pored nje, ti to ne vidiš. I ti si inteligentan, pametan i znaš. Jesam kriv zato što sam imao maksimalno poverenje u ženu. Naravno da da, da si možda imao bolju procenu, možda ne bi. Naravno se smije, jer ti gleda ko slepca, dečko je gađa kuglicama, ti slepče ne vidiš to. E, slepčino! A vidiš da je on u fejk rezi. Slepčino! Slepčino, ne, ti si mi rekao slepče, pa da ti govorim slepčino. Vidiš šta ša radi, video sam vidiš svašta, šta matora radi. Ali kod sebe šta... nisam video, ali video to. A nisam video to, video sam češnje, e, pa, ali imao bravo. Sam poverenje e, u svoju pa, ženu. Izvini što nema pa, ženu bravo. I vjerovatno e, pa, nećeš bravo. Imati. Pa ne moram, nećeš ni ti, vidimo da me jebeš i da te žene ne zanimaju ne i da ti imam, se ne diže kurac na žene. A tebi se čuli diže na muškarce, žene, na da se muškarce, tebi ne diže, ne diže na žene, a od Čadija smo čuli da ga pušiš po WC-ima, zato i nisi jebo, zato će pira da jebe ko čovjek i da uživaju. Tako je, slepče, tu glumiš žrtvu. Maš monstrume, džaba glumi žrtvu, neće žrtva nikad biti, niko te ne sažaljeva, svi ti se smeju. Nemoj da me pitaš što molite. Ovdje se slaže sa Đedovićem sve što je rekao, to je on 100%. Tebi govori, kad si odlučio na taj korak, znao se da se upuštaš u vezu ili kontakt wow, sa udatom ženom. Da se to je velika razlika, neko koji nije sloboda. Jovana je slobodna djevojka. Ne, nisam rekao to. Budi samo odgovornost kada pravi muškaraca. Šta je pravo odgovornost? Zaštiti je kralj. Ne, je li pravo odgovornost da je vodim u svoju kuću, to si prvire, prvo rekao sutra, ili je pravo odgovornost da je podignem i krenem se ljubim ovdje s čovjek i kaže mi smo u vezi? Zaštiti je. Čovječe, šta pričaš? Zaštiti je kralj, zaštiti je. Šta pričaš? Zaštiti. Kao što si štiti od 7 do 2 mjeseca, tako nuti. Vaši. Jelena pitaš, Jelena pitaš. Evo Ivan. Ajde odjebe. Ako nemate gdje. Jelena pitaš. Ima, ima i ona. Ajde. Ne znam gdje ima. U lesu.